Ne pričaj mi o problemu da ne bi počeo hodat. Sjedim u separeu, u pjetasu pijem konjak. Nisam dobar, nit sam lagan u biti. Toliko težak sam da odavnom puca vaga. Vidi ti vraga, prstom uperi u mene. Uhvatim ti, kaži prste pa u stijenu i smenjem. Uhvatim neku ženu i napunim jedan mengu i sjebem. Vrijeme da krenem, da te uvjerim da nisam prijetnja. Idiotski se ponašam i pali svakoga puta kao Zippo upaljač. Ako me zoveš u ekipu garantirano štala. Biće razbijenih vilica, neko će i proplakat na propom kobnih stanja. Nikad bio dužan, pa nemam poštovanja. I nikad bio glupan, a rado znao fakat. Pa spalim kad shvatim da zbog istog sranja je ubijena mačka. Ovo su nove stvari, ali je staro štivo. Svi bi htjeli to mirno, ja hoću to silom. Pričaj šta hoćeš, sada daj mi tu jebenu krunu, pičko. Većina osoba su govno što predugo u sebi sam stisko. I kad odjednom puknem da se ne bi slučajno ništa zapito. Primitivan jesam, al ne razmišljam plitko. Zato zamisli šta se mogu smislit kad te u mraku ulovim sa šipkom. Od malena sam lud i ne vidim način kako drugačije. Nema mi boljeg u životu od pišanja, sranja i dobre jebačine. Nešto sam kao pseto, samo puno mračnije. Nešto ko čupa kabra, samo puno realnije. Nešto ko tvoja stara, samo puno ogavnije. Šta je? Imaš problem, dođem i odem. Opet ostavim kaos iza sebe, sve je kao kakao. Pa zajebi šećer, cijelo večer se toliko lomi da ujutro su po sobi krizanteme.